Dobro večer, gledate Marke Razgovor, ja sam Senka Vlatković-Odević. Kako vreme od izbora odmiče, tako je situacija sve nejasnija, a s druge strane sve komplikovanija. Republički parlament je konstituisan, dakle poslanici su verifikovali mandate, ali nije izabrano rukovodstvo, pa ni predsednik tog najvišeg predstavničkog tela. Beogradska skupština smatra se konstituisanom tek kada se izaberu predsednik i potpredsednici, ali sednica tog parlamenta ni iz drugog pokušaja nije počela. Za dva dana ćemo znati šta je odlučio SNS i da li se ide na nove izbore. A kako su ove teme povezane? Pa tako što izbore za Beograd mora da raspiše predsednik parlamenta Srbije, koga još nema, niti je zakazana sednica na kojoj će biti izbor. I kako će se ovaj čvor razrešiti, ide li Beograd na izbore 21. ili 28. aprila, kako je najavljivano, da li je moguće da sve zavisi od dogovora u samo jednoj stranci? Ma šta će biti sa Beogradom? Gost Marke razgovora je Dobrica Veselinović, jedan od nosioca liste Srbija protiv nasilja. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Sednica, dakle, danas nije održana. Ali šta je sad vaš plan? Jel imate vi plan od petka do nedelje? Plan, što bi rekli, plan postoji. Plan je od završetka izbora vrlo jasan. A to je da izbori u Beogradu ne predstavljaju i ne odražavaju volju građana, oni su pokradeni. Nešto duboko nije u redu sa izbornim uslovima i svim onim oko izbora u Srbiji, a posebno u Beogradu smo videli da je to slučaj. Plan je da se to ispravi i da se ponove izbori u Beogradu i da pobedimo. Jer ova situacija je prosto neodrživa. Mi živimo u jednom duboko podeljenom i polarizovanom društvu koje je prepuno nasilja i to se nekako ne rešava, nego se ni ne adresira. O tome se ne priča, to se gura ispod tepiha i mislim da to ta kriza, politička kriza, kao što smo govorili onog maja kada je Srbija trebala da stane, može da se razreši promenom vlasti i izborima koji su fer i pošteni. Ja ću se sad zakačiti za jednu reč koju ste izgovorili. Ponovljeni izbori. Vi govorite o ponovljenim izborima. Vlasti kada govori o eventualnom održavanju izbora, govori o novim izborima. Dakle, nije samo u reči razlika. Kako ćete doći do ponovljenih izbora? Ja verujem da izbori trebaju da budu jedan praznik demokratije, da ljudi trebaju slobodno i pošteno, informisano da izađu na birališta, da je to utakmica između ideja, da u konačnici vi imate sliku koju smo videli pre nekoliko nedelja u Finskoj, da dva glavna kandidata čestitaju izbornoj noći jedan drugome na rezultatu i na pobedi. Ja verujem da izbori u Srbiji mogu i treba tako da izgledaju i tako će izgledati u budućnosti. Kada kažem ponovljeni izbori, mislim da su to zapravo i novi izbori. Ponovljeni jer ovi izbori nisu bili izbori. Ovo je bila jedna očigledna krađa i ne je to da sad Dobrica Veselinović kaže bila je krađa ili opozicija kaže bila je krađa. To su građani i građanke Beograda videli svojim očima, snimili svojim mobilnim telefonima. To su posmatračke misije strane videle, to su domaće organizacije civilnog društva videle i svima je jasno da ova situacija u Beogradu nije i ovaj parlament koji dalje nije konstituisan i koji neće biti konstituisan ne predstavljaju odraz volje građana. E pa to jeste pitanje. Dakle, da li i dalje stoji da ćete štititi svaki glas građana? Zato sam vas pitala ono za ponovljene i nove izbore, jer bi u stvari između toga trebalo da bude bar odgovor na pitanje da li je i kakvih manipulacija bilo i ko će za to da odgovara? Pa, premijerka i ceo vrh Srpske napredne stranke od kraja izbora do sada... Tvrde da su izbori čisti kao... Pa da, oni se ponašaju, znate, kao dete u nekoj četvrtoj, petoj godini razvoja. Ima taj trenutak kada dete kad zažmuri, ono iskreno veruje da svet oko njega ne postoji. To je prosto nekakva faza u kognitivnom razvoju deteta i oni se tako ponašaju. Oni kažu, ne, ovo je sve bilo u redu, iako svi govore da je prosto bilo drugačije. To je taktika da ne priznaju poraz, krađu, da se ne pokažu slabim. A da li se onda opozicija ponaša kao da je u pubertetu pa se ljuti na sve? Ja nisam vidio da se opozicija ljuti. Ja mislim da nije fair, nije u redu. Mislim, izbori su nek priznaju. To su sve rečenice koje se izgovaraju. Nekako nemam utisak da dobijamo jasan plan šta je to što će se, dakle, formulisani plan u
nedelju će, recimo, ako se dogodi da u nedelju na stolu imate izbor predsednika gradskog parlamenta, odnosno da je dogovorena ta dva, da su dogovorena ta dva odbornika koje su, za koje se govorilo da su spremni da daju podršku. I danas je Mislim da bi to bila stvarno jedna situacija u kojoj niko, a ja mislim ni Srpska napredna stranka, koju ja moram da kažem da jeste ozbiljna stranka u tom smislu, ne želi da se desi. To bi bilo jasno da su pokradeni izbori i oni ne oslikavaju volju građana. I sad dodatno na to gde nemate većinu, političku većinu, niste ostvarili taj rezultat, dodatno ste ukrali da bi ovo što ste dobili ostvarili, to nije dovoljno za većinu. Onda uzimate još neka dva odbornika iz organizacije, ma koliko se ja protivio njoj, kritikovao, šta god, koje su opoziciono nastrojena i koje su nastupala u predizbornoj kampanji kao opozicija, govorili da neće Slašu, da je rešenje da se sruši režim Srpske napredne stranke i sad tu neki ljudi prelete, vi ih kupite, pritisnete i slično. Mislim da je to baš najgora situacija koja može da se desi. Mislim da ne mislim, nego znam da opozicije imamo plan sa kolegama, ne samo iz koalicije Srbija protiv nasilja, nego i sa koalicijom oko Demokratske stranke Srbije, da to prosto sprečimo da se desi. Vi ste videli da i danas i na prošlom zasedanju pre dve nedelje, smo delovali zajedno, delovali smo sinhronizovano. Mislim da 50 odbornika od 110 je jedna ozbiljna cifra i jedan ozbiljna snaga koju treba prosto respektovati. Jeste, ali nije većina, zato vas i pitan kako ćete da sprečite, tako što nećete ući u salu, tako što ćete onemogućiti ulazak u salu, da li postoji bilo kakav plan tog tipa? Apsolutno, postoji plan A, B, C, ali malo... Kako bih rekao, i ovako nas prisluškuju, prate i gledaju svaki naš potez da otkrivamo sad šta će se tačno desiti po planu koju ja stvarno mislim da ne treba da se desi. I opet prebacujem stvarno situaciju na Srpsku naprednu stranku koja ima i moć da ovu polarizaciju u društvu malo smanji i da uradi iskorak ka ispravljanju nepravilnosti koje nisu bitne samo opoziciji. I Srpska napredna stranka će nekad doći u opoziciju. Hajde da popravimo izborni sistem tako da to bude stvarno utakmica ideja i da pobedi onaj koji ima najbolju ideju, jer će to za celo društvo biti najbolje. Dobro, ali kao moguće izborne termine, ajde da onda idemo na tu priču, je predsjednik pomenuo 21. i 28. april. To i jesu nekako prvi termini koji bi mogli da budu. Nerealno je očekivati da se do tih izbora i poprave izborni uslovi o kojima vi govorite. Dakle, šta znači nećemo ići na bojkot ukoliko ne budu popravljeni izborni uslovi, ali nećemo ići ni na takve izbore? Za mene su datum izbora je stvar koja je povezana, to je jedan sistem spojenih sudova sa izbornim uslovima. Nije to sad mi kažemo neki datum i sad su tad izbori. To je posledica, treba da bude posledica jednog dogovora i konsenzusa između političkih aktera koji na tim izborima učestvuju. Znate, ja mislim da je apsolutno suludo planirati izbore 28. aprila kada je i verski praznik, kada je i 1. maj, kada se spaja, ljudi nisu tu, prosto ajde se ne igramo sa tim stvarima. I nije tačno da to su možda najbliži termini ako se formira i izabere predsednik Narodne skupštine. Mi ne znamo ni kada će biti Narodna skupština. I nisu to funkcije. Opet vraćam da, kako vam rekao, Srpska napredna stranka jeste ozbiljna stranka. I sad mi izaberemo na brzinu, a da to kao ne utiče i na vladu i na kombinaciju njihove i dogovor u okviru koalicije, pa ne idu te stvari tek tako. Iako se pita samo Aleksandar Vučić, misli da je to opet neka dimna zavesa, ja to ne odvajam, ponavljam, od izbornih uslova, od zahteva koje su izneli opozicija, civilni sektor, preporuke ODIR-a su tu. U pitanju je popravljanje i ispravljanje biračkog spiska, prestanak ove funkcionerske kampanje i pritiska na birače, regulisanje medija, REM, funkcija REM-a je apostrofirana više puta, dodeljivanje pete frekvencije i prosto jedna normalizacija političkog, a ja bih rekao i društvenog života u Srbiji. Obzirom da to nije uspelo da se dogodi... Birački spisak, revizija biračkog spiska se praktično od 2012. najavlja, pa 2019. je bila radna grupa, godine prolaze. Zaista malo verovatno izgleda da može da se bilo šta ozbiljnije uradi
do tih sledećih izbora. Evo, ambasade Sjedinjenih Američkih Država, Francuske, Nemačke, Britanije, Italije pozdravile su danas to što je predsednik prihvatio da Srbija sprovede preporuke ODIHR-a i očekuju da će vlada tražiti pomoć da te preporuke sprovede, te da će biti napravljen osetan napredak pre prolećnih izbora. Da li je moguće stvoriti tu vrstu konsenzusa? Gde ima volje, ima i načina. Znate, to je jedna posledica međunarodne, aj sad ne bih rekao ofanzive, ali reći ću ofanzive koje je opozicija napravila. Mi smo išli, kolege su išli od Pariza, Brisela, Berlina da razgovaraju sa političkim predstavnicima i to su posete na izuzetno visokom nivou. To znači da i evropske institucije gledaju na opoziciju kao relevantnog aktera. To se ranije na ovom nivou nije dešavalo i ova izjava i ambasada i poziv predsedniku jeste otvaranje puta za jednu misiju, gde se kaže da mi sad očekujemo i mi smo zahtevali tu misiju i Evropski parlament je u rezoluciji to isto rekao, da prosto jedna međunarodna misija dođe, da se ispitaju sve okolnosti kako je do prevare ovih izbora došlo i onda da se uđe u prosto ispravljanje svih onih neregularnosti koji su tu. To je, ja bih rekao, još jedan od signala da je pritisak na Srpskoj naprednoj stranci koja može da za domaće potrebe govori da izveštaj nikad bolji, izbori najbolji na svetu, ali to prosto nije tačno i to svi znaju. A zašto bi vlast menjala izborne uslove ako upravo tvrdi to da su izbori bili čisti kusus? Ono što su ovi izbori pokazali je da postoji milion ljudi u Srbiji i više od miliona ljudi, ako posmatramo koaliciju oko Demokratske stranke Srbije, koji su opoziciono nastrojeni, koji su glasali za opoziciju, ali ta opozicija nema vlast od najmanje mesne zajednice do najvećeg grada Beograda. Predstavnici tih milion ljudi koji su glasali za opoziciju ne mogu i nemaju mogućnost da u bilo kojoj instituciji iznesu nekakav zdravorazumski predlog da on bude usvojen. Imamo tu čuvenu situaciju od pre nekoliko nedelja kada je opozicija predložila da se prosto napravi minut ćutanja prije sednice lokalnog parlamenta, ali se to nije desilo. I to je jedan veliki procep, jedan veliki problem u društvu, jer bez razgovora, dijaloga, bez suočavanja političkih mišljenja i nalaženja konsenzusa, mi ne možemo da rešavamo i uđemo u rešavanje od najmanje komunalnog problema do najvećih nacionalnih interesa. Zar već nije bio pokušaj tog međustranačkog dijaloga? Jeste i on se nije završio dobro. Opozicija je tada primenila taktiku o kojoj možemo da razgovaramo sada, da li je bila dobra ili nije, to je bio bojkot, da li je u tom trenutku bila primerena ili ne, ali to je produbilo procep u našem društvu i to je zaustavilo, ja bih rekao, mnoge reforme koje su nama potrebne. Znate, ako vam kažu iz Europske unije, ako ove stvari ne rešite, mi ćemo razmisliti o ukidanju finansiranja, o prepristupnim fondovima, o tome da se ova vaša želja, društveni konsenzus i strateško opredeljenje zemlje da se pristupi Europskoj uniji stopirati, to je po meni znak za jednu veliku uzbunu, ne samo u opoziciji, ne samo ni u vladajućoj stranci, nego i među svim onima koji u ovom društvu žive. Rekli ste malo pre u vezi sa ovim, kako bih rekla, pozdravljanjem ambasada najvećih zemalja u Beogradu, onome što su čuli, ali ste s druge strane i pre neki dan rekli da ste dobili ozbiljno uveravanje da će Evropska komisija usvojiti rezoluciju i da se priprema ta međunarodna istrage. Su te dve, koliko sam razumela, malo pre te dve stvari su u stvari povezane. Jesu, samo mala, tu nije bila, mali je tu bio, to je agencijska bila vest, ja nisam to rekao u emisiji, zato što Evropska komisija ne usvaja rezolucije. Da, tu jasno. Neko nije prekucao. Naravno, lepo. Jasno. Ono što sam rekao da su kolege koji su bile u Briselu i Parizu dobile... Ono će prihvatiti u stvari. Pa da će uslediti neka vrsta, nego misija. I to je ovo što ambasade sad i kažu. Oni očekuju od vlade da prihvati misiju i koja će pomoći u popravljanju svega ovoga što je sa... Ali mi smo čuli od premijerke bi to bilo ugrožavanje suvereniteta i da na takvu misiju niko ne bi pristao. Pa mi ne pričamo ovde o mešanju u izbornu volju. Mi ne pričamo ovde o tome da neko nameće neko svoje mišljenje, nego u skladu sa preporukama koje postoje i koje su stručne, koje su
povezane sa izbornim procesom i tim kako taj izborni proces u nekim demokratijama koje su malo možda starije od nas, možda malo bolje od nas, isprobane i funkcionišu. Znate, kad neko kaže da, vaši građani nisu dovoljno informisani, nisu mogli da donesu dovoljno informisanu odluku, ja bih rekao da je to opet još jedna lampica za naše društvo. Pa čekajte, zar nije svima u interesu da svi imamo da budemo informisani o odlukama koje donosimo, ne samo zbog nas, nego zbog budućnosti, oni koji dolaze posle nas. I to je jedna ozbiljna stvar. Ako to ne želimo, onda šta, želimo društvo ljudi koji su obmanjeni, koji ne znaju šta rade, koji ne znaju šta glase. Ali osjećate vi odgovornost? Ja osjećam. Kao političar, kao neko ko učestvuje u tom političkom životu Srbije, ali osjećate odgovornost kad ODIR tako nešto napiš? Ja osjećam apsolutnu odgovornost i merim svaku iskazanu reč, merim svako ponašanje u javnosti, a i u privatnom životu, ako on u ovim trenucima i može da postoji, jer mislim da taj primer i naš moral i etika koju pokazujemo u tom bukvalno svakodnevnom ponašanju, od kuće do posla, u autobusu, u tramvaju, u prodavnici, u vrtiću, školi, na poslu, pravi nekakav standard. I ako mi kažemo da je standard da nas baš briga, kao što neki političari to rade, voze bahato, ne plaćaju u saobraćaju, ne znam, ne plaćaju porez, diče se time da su postali ne znam ja koliko bogati, a plate su im male, onda je to problem. Onda to celom društvu pokazuje nekakav pravac koji je loš. Ako nam premijerka, predsednik govore da izveštaj nekakvih ozbiljnih međunarodnih stručnjaka ne kaže to što zapravo u njemu piše, oni svesno lažu i obmanjuju javnost. I to je problem. To pravi onda nekakav standard ponašanja u društvu. Da prevarite, ukradete, ne izvinite se. Evo sad, danas je predsednik privremenog organa Aleksandar Šapić, recimo, citirao vašu izjavu u kontekstu priprema za nasilje. Kaže, i sad, mene interesuje u stvari da li taj plan o kome niste želeli da govorite, ajte bar nam to otkrijte, ali on u sebi sadrži to da ćete pozvati građane ponovo na ulicu. Da li mislite da uopšte postoji ta vrsta energije i dalje? Mi kad smo svaki put, ne kad smo, kao da smo jedno pozvali, mnogo puta smo pozivali građane na ulicu i na protest i svaki put, i to, ma koliko su se oni trudili da pokažu da to bilo nasilja, da smo mi rušimo grad, prljamo grad, je stvarno bilo izuzetno dostojanstveno, izuzetno pristojno, izuzetno kreativno i izuzetno u skladu sa odgovornošću za izgovorenu javnu reč i ponašanje. Tako da u tom smislu šta je gospodin Šapić rekao... Pozvao se na ono što se dogodilo ispred Skupštine grada. Pa šta se dogodilo ispred Skupštine grada? Pa on je rekao... Mi smo stajali, ako mislite, na pre dve nedelje mi smo stajali sa papirima u jednom... Nije mislio na ono što se unutra desilo, nego na ono što se desilo... Dakle, mislim da je to bilo u januaru kada je došlo do nasilja, kada je bilo zaista određenih incidenata ispred same Skupštine grada. Pa dobro, bilo je nekakvih incidenata. Ljudi su izašli na poziv koji jeste opozicija uradila. Ja mogu da kažem da to nije bila najbolje organizovana odluka i najbolje ponašanje. U krajnjoj liniji pojedinci su i bili isprovocirani time što vlast prosto krši svaku trunku zdravog razuma i ruga im se na svakom ćošku, i to nasilje prosto pokazuje nad njima. Znate, ja moram da kažem da ne smem i ne mogu da opravdam da neko hoće da zapali, ne znam, Stari dvor. Mislim da to nije dobra stvar. Ali s druge strane... To nismo ni videli. Ko je, pa to nije ni bilo, znam, nego su oni to odmah prebacili na to. Hoćete da ne znam, zapalite Stari dvor, rušite to. Ali ako neko 10 godina iz pozicije moći stalno vrši nasilje nad zdravim razumom, nad javnim prostorom, nad gradom, ako ga uništava, ako betonira svaku zelenu površinu, ako ruši deo grada, mislim na Hercegovačku, onda, kako bih vam rekao, ja mogu da razumem da ljudi imaju želju za sličnom reakcijom. Dobro, a šta bi za građane značila ta međunarodna misija na kraju? Bilo koju nezakonitost ili bilo šta da se dogodi, moraju da rešavaju institucije u Srbiji.
apsolutno da moraju da rešavaju. Sad, izvinite, sad malo mi smešna institucija u Srbiji, jer ja sam spremio jedan dokument. Mi govorimo sad ovde o organizovanoj akciji u kojoj je uključena cela država. Oni su radili ovu situaciju sa krađom izbora tako što je bila saradnja između Ministarstva unutrašnjih poslova, između Ministarstva za državnu upravu, lokalnu samoupravu, između različitih republičkih agencija, organa, opština i grada Beograda u konačnici. Da, oni su antidatirali službeni list grada Beograda. Ukoliko... U tom smislu, obraćanje institucijama, mi smo svakako to uradili. Mi smo pitali, na primjer, Ministarstvo unutrašnjih poslova po zakonu o pristupu informacijama od javnog značaja da nam da, kako bih rekao, informaciju o adresama i promenama prebivališta i pasiviziranjima adresa u periodu od godinu dana na teritoriju grada Beograda. Oni su nam odgovorili, posle mesec dana, mi ne posjedujemo tu informaciju. Pa čekajte, vi se time bavite. To je vaš registar. Kako ne posjedujete tu informaciju? Onda smo se žalili povereniku, evo sad već mesec dana čekamo na odgovor poverenika. Jedno je obratiti se, mi smo radili sve, obratili se svim mogućim institucijama našeg sistema, obratili smo se institucijama Evropske unije i međunarodnih partnera, jer mi mislimo i smatramo da Srbija pripada tom korpusu i uradili smo to da smo pozvali ljude na ulicu. I moram da vam kažem da rezultat opozicije je stvarno ohrabrujući. U ovim okolnostima smo mi ostvarili stvarno dobar rezultat. A vi u ovom trenutku, dakle, dok čekamo da se završe rezultati, da se završe to sve posle, nakon izbora i da se formiraju vlasti ili da se organizuju novi izbori, vreme ne stoji. Mislim, dakle, u Beogradu se svašta događa za to vreme. Vi učestvujete u radu privremenog organa koji donosi na neke stotine nekakvih, uglavnom, tehničkih odluka, ali ima i onih koje suštinski mogu uticati na građane Beograda. Kako vi možete da utičete na rad tog privremenog organa? Imali smo mi jednu veliku debatu i diskusiju oko toga kada je bilo prosto učešće u privremenom organu, koga imenovati, da li učestvovati, ne. Prošli privremeni organ se odlikovao time da prosto opozicija u tom trenutku nije učestvovala u njemu, nije htela da legitimiše to. Naš stav je bio da moramo da učestvujemo da bi bar javnost obavestili o tome šta se tamo dešava, te niti mi volimo da idemo tamo, niti se to u poslednjih nekoliko sednica su bile telefonske, a telefonske nisu ni sednice kao sad mi se svi čujemo u istom trenutku, samo nismo u istoj prostoriji, ne, nego vas zove služba i pita da li glasate da ili ne za ovo, ili ovu tačku. To treba... I šta vi onda uradite? Pa, ja glasam po svojoj savesti. Glasam nekada protiv, nekad sam uzdržan. Mislim da je bila jedna odluka, nisam siguran, koja je bila dosta zdravorazumska, za koju sam glasao da. Mislim, ja shvatam to kao posao i pristupam tome odgovorno onoliko koliko i vlast i taj ceo sistem želi da tome posveti pažnje i bude odgovoren. Nama su sve informacije sasečene, mi ne možemo zakažemo ni jedan sastanak. Kad dođemo i u te kancelarije u Starom dvoru, tamo prosto nema institucija tu. Nama je bio, na primjer, u poseti gradonačelnik Budimpešte i samo dogovor oko toga da mi njega primimo, da ga ja primim kao član privremenog organa, kao to je sad neki egal, je bio jako, jako problematičan i nekako svi se pravili kao to ne postoji. A vi možete da odete, recimo, u Skupštinu grada u svoju kancelariju? Mogu da odem, da. I odlazim često. Ono što je problem, što vi ne možete dobijeti ni jednog sekretara, ne možete dobijeti ni jedno komunalno preduzeće, prosto ne postoje telefoni, niko ne želi da vam se javi, a da ne pričamo o tome da mail vam neko odgovori. Evo, par primjera je bilo gde vi imate kao otvaranje nekih radova ili posetu, onda se pojavi Aleksandar Šapić kao predsednik privremenog organa i Nikola Nikodivić koji je isto član i ja se pojavim jer sam video najavu i onda vi imate na sajtu grada Beograda gde oni fizički seku sliku da se vi ne vidite. Iako vi tu stojite. Tako da to su zarobljene institucije, tu smo da bi kontrolisali, obavještavali ljude. Jedan od primjera je ovo što se desilo ili što se planira u bloku 63, koja je povezana i sa ovom pobunom ljudi koja je usledila oko prodaje i plana za izgradnju u Jurija Gagarina. A to je isto jedna livada o kojoj smo govorili, čak 2018. imali jednu akciju koja je govorila stop investitorskom urbanizmu. Znači, borba traje i ove pobune od Bežanjske kose, Sremčice, gde je problem sa autobusima, blokova, govore da ljudi prosto ne žele ovakav razvoj Beograda. I to je, ja mislim, svima jasno i to mora da se promeni. Rekli ste, predsednik privremenog organa obilazi radove. Evo, obišao je, mislim, juče i radove na trgu Nikole Pašića.
Pašića, Beograd je ipak u nekakvom mesecima, već u nekakvom tehničkom mandatu. Otkud sad ti tako veliki radovi vidljivi u samom centru Beograda i to u sred festa? Meni je interesantno kad kažete predsednik privremenog organa, jer predsednik privremenog organa je on postao dok je bila i predizborna kampanja, tačnije malo pre predizborne kampanje, da je ostavku onda I vi ako pogledate broj aktivnosti koje on onda imao, koji isto, ja mislim, mi smo govorili da je to zloupotreba položaja, koje on imao pre izbora i sada, on je pre izbora imao jednom dnevno nekakav obilazak, nekakav PR događaj koji u stvari je promotivni događaj, sada je imao od kad su se završili izbori, jedan, dva ili tri. To mi se više govori, to mi neko bilo baš simpatično, kao pa da, čekaj, a tada su bilo mnogo događaja otvaranja sastanaka, vino sa Gvardiolom. Dobro, ali... A sada ima jedan ili dva. Što se tiče ovog pitanja vezanog za trg Nikole Pašića, misli da je želja da se samo pokaže da se nešto i u centru radi. To je ranije, dakle to je svakako ranije. To je odluka koja je od pre par godina. Ja mislim da je bilo mnogo važnijih stvari u Beogradu koje su trebale da se poprave, renoviraju ili odmah su bile tu, kao što je na primjer Bezistan. Ovo je po meni samo želja da se malo nešto ušminka i pokaže da se u centru grada nešto radilo, a pre sledeće lokalne izbore. Dobro, čini se, nekako imam utisak kao da je sve što radite reaktivno. Dakle, odnosno, kada su odluke već donete, da li postoji nešto što može da se uradi u ovom trenutku, kada ste deo tog privremenog organa, kada vidite da postoje neke situacije iznutra, da prosto reagujete ranije? Mi smo pokušavali za nekoliko odluka koje smo videli da su problematične i da predložimo drugačije rešenja, ali ja bih rekao tu postoji nedostatak demokratske kulture i želje da se makako dobro mišljenje bar sasluša i bar uvaži. I to je povezano s onim što smo govorili da milion ljudi, preko milion ljudi nema nikakav uticaj na formiranje bilo kakve realnosti u njihovim životima od najmanjeg grada, najmanje mesne zajednice do Beograda. To je pogrešno. Ja mislim da to treba da se menja i mislim da našem društvu treba više razgovora, razumevanja, jer u ovom surovom svetu u kome živimo, svima nama treba više empatije, solidarnosti i smanjivanja tog procepa među ljudima, jer u konačnici zajedno želimo i zajedno živimo u ovom gradu i buduće generacije će ovde odrastati i mislim da možemo i moramo da od Beograda napravimo mesto u kojem ljudi žele da ostanu, u kojem ljudi mogu da žive, studenti da dođu jer ne mogu sada da priušte ni školarinu, ni stanarinu, u kojem možemo se krećemo normalno, a ne da preskačemo bahato parkirane automobile, u kojem možemo da dišemo vazduh koji, sva sreća, danas je dobar jer je košav, u kojem ima mesta za svu našu decu u vrtićima, u kojem imamo dobre, kvalitetne javne škole i to je naša borba, ja u to verujem i od toga nećemo odustati. Evo, deluje kao jedna stvar koja je potpuno neodložna, bi bilo čišćenje reke Save, odnosno to da prosto ne izbacujemo sve fekalije u reku. Neki planovi su postojali. Da li se to uopšte pojavljivalo među pitanjima privremenog organa? Plan za prečišćavanje otpadnih voda stoji od desetak i više godina. Nažalost... Dobro, ali i plan za renoviranje trga Nikole Pašića takođe, koliko sam razumela, stoji jedno duže vreme. Meni, evo, iskren da budem, prosto to nije jasno. Bili smo i pre nekoliko godina i sada i stalno odlazimo u konačnici na levu obalu Dunava, gde vi imate i ono obećanje, ako sećate i predsednika Vučića koji kaže kad su bile velike poplave u Obrenovcu, ovo će se renovirati, prošlo je 10 godina od tada, ispunjenje tih svih planova je 20 do 30%. Nije mi jasno zašto to ne rade, sem jednog argumenta, to da je lakše da se ugradite na prevrtanju kocki nego na nečemu što će poboljšati život građana i građanki Beograda. Dobro, i sad me interesuje, da li vi, nakon svega ovoga što smo sad razgovarali, uopšte možete da vidite trenutak u kome bi svi akteri koje su pozvali u krajnjoj liniji ambasade danas seli za jedan sto i mogli da razgovaraju? Da li je, ovi izbori svakako nisu smanjili tenzije, oni su najavljeni kao izbori koji bi trebalo da smanje tenzije, jaz je prosto produbljen. Da li možete sada da zamislite da sutra, recimo, sednete za sto i kažete, evo, dogovorit ćemo se. Ja mislim da u nekom trenutku za sto mora da se sedne. Ja nemam problem da razgovaram sa ljudima i mislim da je nas uvek, bar što se tiče Zeleno-levog fronta, i govorim i u moje ime, odlikovalo
bar pokušaj razumevanja druge strane. Možda ne potpuno razumevanje, ali pokušaj razumevanja druge strane i uvažavanje. Jer ja mislim da svi mi delimo istu sudbinu, ovde živimo. Nismo mi, kako bih rekao, potekli iz nečega što je to toliko različito. Iz neki, nije naše društvo toliko bilo podeljeno koliko je bilo sad. Slične su bile i ekonomske okolnosti u kojima smo odrastali. Slični su bili krajevi, slični su bili porodični nekakvi odnosi ili razvijanje nekih porodica. I mislim da to može da bude jedna tačka gde ponovo kao društvo sednemo i razgovaramo. Ali mislim da to ne postoji sa druge strane. I videli smo, jedan primjer mi je bio ovaj dijalog o Kosovu, koji je kao pokrenut i samo se nije desio, nikad nije niko zvao predstavnike opozicije, predsednik imao nekakav plan koji nije teo pokaže opoziciji. Yes. I kako bih vam rekao, ali da, mogu da zamislim. I mislim da nam to treba. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam na gostovanju. Dakle, bio je ovo marker razgovor. Razgovarala sam sa Dobricom Veselinovićem, predstavnikom Koalicije Srbija protiv nasilja. Sednica Skupštine grada zakazana je za nedelju. To je krajnji rok za konstituisanje gradskog parlamenta. Dan D ili ulazak u produžetke. Vidjet ćemo. Za nas ne postoje zabranjene teme, zato večeras pogledajte Tabu. Milan Nikolić sa gostima razgovara o temi o kojoj se malo govori, još ređe utvrđuje i kažnjava. Incest. Zid ćutanja je nezamislivo snažan dok ne počne Tabu u 21 sat. A najvažnije vesti čitajte na insider.net i samo nas gledajte.